Vujević. Može tu Dene slobodno. E, Dušice, pre nego što nastavimo sa narednom disciplinom i sa narednom igrom, vreme da proglasimo ko je bio najbolji. Češ ti reći to? Ja ću reći da su najbolji u ovoj igri. Slušajte pažljivo. Pažljivo. Čekaj da vidim samo ko je sa ovom osobom. Ja mislim da je na slovo M. U paru. Mateja! Matijević! I Ana Jovanović. 74? Kaže Čorba, moramo da konsultujemo... Brate, nemoj na poricu! Ne, pa mi smo. Samo da vidimo tabelize, ja se izvinjam, sad ćemo ne. Pardon. Pardon, 84. 84, Čorba i Matura. Uvek si išla protiv mene, Dušice. Uvek si išla protiv mene. Ako vam je lakše, jesam, baš vas ne volim. Posebno vas dvoje, ne volim. Ajmo da vidimo kakve će ti sreće biti. Izvinjam se, ne, nisam znala, dobila sam drugačiju informaciju. Matura, ajmo da te vidimo. Gde guramo? Matura, mora se skoncentrišiš koji uvijek te, brad. Vidi za ribicu. Odaberi pravo mesto. Za ribicu neku lutkicu. Izvini, da te... Ova ti je lepa. Vidi, da, delo je da... Izvini, nemoj da puštam... Aj, usamljena je. Pošto ima prostor ovde, ne znam da li ćeš moći. A to misliš? Da, a probaj. Pa možeš da je pokloniš MC Alex. Brate, ide ti vreme, ide ti vreme. Pazite vreme, 5 sekundi. Spuštaj, spuštaj. Ma da, vataš 100%, ako vataš dobijaš je te, brate. Daj, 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 daj! Za malo. Mene zanima samo ova. Ništa više sreće drugi put. A sada čorba. Ovo je dosta teško LD lova, ali idem samo na krupnu te, bre. A, uzmi ovu hiljadarku. Idi, razmišljaj da su neke kad su... Evo ti kažem, na ove što su glatke, to baš i ne može da uhvati ovo, vidiš? Kad ima gumica, onda to možda može... Da, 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 da. Znaš da ne sklizne, tako malo daš. Gde su bacuju ovo, te, brice? Evo tu, te, bre. Idi na lovu, bre, i cigare. Ma, samo lova me zanima, druže, šta ti, čoveč? Ne, zanima mi ništa. Ajde, ajde da dobije čorba nešto, ajde. 10 sekundi. Idemo. Uje. Čorba. Dobro, dobri smo, dobri smo. Ja se još jednom izvinjam za mali propust. Bili ste super. Idemo na narednu igricu. Opet neka istupe oni za drugari koji se takmiče.